A imao sam sad, prije Kilimanjara sam imao 2 tjedna prije Kilimanjara smo imali na svirci? Neku akciju ovak, Aha. mimo. A lik nam je pišao po haubi. Nemoj zajebavati. Ili znao kom piše po haubi? Ne. Jesus. I kak si to shendlo? Aha. Brzo. Brzo, a? Brzo i efikasno. Da, njih trojica su bili su malo duda, mi smo sjedili ispred ovoga kafića, nije nikog bilo je s nedjelja na ponedjeljak. Doslovno nikog nije bilo je naš auto i njihov auto. I mi smo jedini bili tamo. I sad mi pričamo, ja se ovako krenem, nije moj auto bio nego od frenda. Rekao, vidjoj ti piše po autu. Čekaj, su ekipa borci koji ti, ili? Pa nisu se natjecali, ali u treningu su dečki naši. Mogu nanijeti štetu. Da. Vjerojatno bi svaki od nas sam s možda malo problema njih trojicu riješio. Da. Znači poslali ste ih po šibice. I ovaj gleda i kaže, šta radiš? Znači nismo se mi odmah ni našli. Nego viće, šta radiš? Ništa ne ferma. Vićem ja. Ništa ne ferma, viću ovaj drugi, ništa ne ferma i sad taj friend će auto krene, nema tu više priče. Naravno, da. A bili su oni možda 50 metara od auta. I sad mi krenemo prema njima i to ti je taj osjećaj, uopće nema te nabrijanosti više. A da kad ti znaš da ga... Znaš, ja hodam prema njima i mislim si šta vam sad ovo treba. Da. Znaš, uopće... Užas, da. Kuši, bez veze. Tako se ja mislim, a možda srećom mi se to nikad nije desilo. Ja sam užasno nervozan u prometu i užasno mi svidu. Ne znam jesi ti isto, ja užasno. Svaki put si misli stari, naletit ćeš neko će te satrat ali ja nikad isto, ja ne radim sranja nikad. Ja kad radim sranja dižem ruke, ali kad mi neko uletava, imam porimu iščupat grklja milosnu mamicu mu i spominjati, razumiješ? I onda si mislim, staviš tak, naletiš na nekog ko ga budizator, pa te majka će te oplakivat gore, bliže, kriz cesta, bliže fala.